samo tako gledati, izašao na internet? Nemam pojma, mene sad interesuju kakvom su odnosu Gucci, ne Gucci, Birdman i toga. Dobro. Ne veram, pa prvo, on mi pobegao od svih njih. Ne znam, svi su pobegli od Birdmana jer je on sigurno za pare, da ti nikom nije dao pare. Da. Da, evo kako počinje priča. Jutro sam bio u hajpu uopšte oko ovog intervjua i svega toga, pošto radimo kao gerila akciju, što god. I onda sam kačio tvoje trake na Face i kačio sam pola trake na Face i sve to. I upao mi je ortak sa Zemu na Bojovića, razumiješ, koji zna te neke tvoje stare stvari. To je za mene bilo otkriće, pošto sam vidio nastup, sad sam zaboravio kako zove ta televizija, vrate, neki live program, ono sa Kajom, izvodiš neku pesmu i vidio sam isto stvar sa Rastom, isto nešto od pre 100 godina. 2009. Onda zanima me da mi ispričaš kako si, taj tvoj početak, odakle si krenuo, kako si krenuo i kako si stigao do 2014. i ovih bruka spotova za televiziju, A u principu mislim kao i svaka druga osoba, krenuo sam da snimam čisto iz prne radi sebe, znaš kao imao sam u kraju tamo repere neke, bio je jedan Rebi, mislim nije jedan nego Rebi, i bio je Rasta i oni su bili kao ekipa koji su snimali kod Rebija. Ja iskreno nisam tada ni slušao, uopšte ne slušam naš rap, uglavnom sam slušao Tupaka, 50 Centa, G-Unit, na toj muzici sam odrastao. Slušao sam Juicea i to, ali u principu sam odrastao na stranoj muzici. I onda sam čuo da oni nešto snimaju, interesovalo me, ja rekao, ajde da ja snimam, pošto sam pisao pesmu 4. razreda osnovne škole. I kao, ajde, hoću da snimim jednu pesmu, snimaju jednu. Sad opet sva početak ko početak, ništa posebno. Nastavio da snimam ovo upoznao se s Rastom. Rasta se svidao, ne znam da mu svidao uglavnom. Lekme ambicimo, kao počeli smo da se družimo. Ništa, malo po malo gledali smo LMR mixa u studiju na Karaburmi, kao ajde snimimo zajedno, ajde. Snimili smo Jurimo Tesnole. Uradili smo, spot nam je uradio Žobla, on je iz, sad ne znam s kim, da li bio u grupi, ona F4, da, bio je u grupi, sad ne znam da li postoji dalje ta grupa. On nam je uradio spot i mislio sam da će to proći ono kao spot, pa ne vezi, kao ono jednom 50.000, 100.000, 150.000, 200.000, 300.000 spot, baš ekstra prošao. Sad opet tu su bili neki moji početci, to je meni bila možda 3. ili 4. pesma i nisam se nešto naročito pokazao. A koji to kraj? Jesi bio ovde kad si to radio ili si živio na drugom? Ne, baš ovde izvan smo radili u Filmskom gradu, smo snimali spot. U Filmskom gradu kod mene i u mom tadašnjem lokalu, dok ga nisam to. I to je otprilike tako i krenulo. Nemam pojma, nisam ja ništa shvatio tu muziku ozbiljno do prošle godine, otprilike. Kad sam, pošto sam bio prestao raditi muziku jedno vreme, i onda kad sam opet ušao u studio kod Napoleona, tamo je bio Juice, Marko Moreno i Napoleon. Jesi tada upoznao s Juice? Da, tamo sam ga upoznao preko Napoleona, i Marka. I onda Marko je napravio neku matricu i mi sad svi sedimo, slušamo. Dobro, ovo možda bude hit, ovo ono. Sad celi šta ćemo, kako ćemo, kao ajde on mrzi ceo svet, ajde. I sklepali to. Prvo smo mi snimili, Juice je posle toga čuo i rekao je, vrati, ovo je hit, ovo će biti vrh. Kao ćeš da se ubaciš, hoću naravno. Ubacio se on tu, mi smo se tad tek upoznali. I onda je sve to krenulo svojim tokom, tad su me ljudi... Ja do tada sam bio tu pa me nema, znaju me, ne znaju me, tek posle toga je to malo prešlo na neki drugi nivo gde su me ljudi više prepoznavali i gde sam postao poznat narodu koliko toliko. Onda nakon toga smo, ja i Juice se zbližili, postali smo baš dobri drugari, gledali smo zajedno, pomagao sam mu dosta oko njegovog studija u kom sad radi. Snimili ste i 2 trake zajedno? Da, snimili smo, čini mi se da je to, mislim da smo, čini mi se obje snimili kod njega, Slikaj se za mene. I Voli me. I Voli me, da. I onda sam posle toga, da, izbacio sam Zlato lijanti, lete baje letinja. Tu sam ubo ljude, onda su mnogo ne ljutili na mene. Šta je ovo tjun ciganija? Pa, bože moj.
Narod je naviko da sluša jedno te isto, razumeš, da bude rap i to je to, respekt za rap. Ja namerno neću da radim rap, nego ću radim šta god ja hoću, kad god ja hoću, jer imam prvo što imam vremena, drugo što imam studio, treće što imam producent, imam na sve, radit ću ono što god ja hoću. A šta, smarajte zbog autotuna? Pa mislim to se vidi po komentari, po lajkovima i po dislajkovima, po komentarima. Ne znam, meni to baš ne dodaje po tvojoj muzike. Pa znaš, da, meni je to, ja sam, ne mogu sad kažem da sam jedini, ali sam najviše prepoznatljiv po tome što radim. Da. To je neki moj fazon, ja mislim da sam to jako fino izgurao. Iako su svi protiv toga, boli me bre ovo, vi radite svoje, ja ću da radim svoje. Samo postoje ljudi koji tu, na primjer, sedne za kompjuter, čuje a debila, ovo, a ono, pa druže, ajde sad ti malo sedi, pa snimi pesmu, pa se iscima iza spot, pa se iscima iza kola, pa se iscima iza ribe, pa se iscima da se sve to završi, pa onda kad sve to izbaciš i kad ja čujem i vidim tvoj spot i vidim tvoju pesmu, kažem ok, dobro, onda ćeš ti imati meni pravo da govoriš, a ti si ovakav, ti si onakav, jer se ja za to trudim, ja ulažem u to i vreme i pare. Znaš, i tu su ljudi malo jako, mislim, malo više su nezahvalni, jer postoje ljudi, na primjer, dobro, ja sad imam sve to, ja ne plaćam ni pesme, ni spotove, ni ništa, ali postoje ljudi koji ulažu pare i u pesme, i u studio, i u spot, da bi mu došao sa strane neki degenerik, iskompleksiran, isfrustriran, koji ništa ne radi, po cijel dan sedi za kompjuterom i ispljuje mu sad taj njegov rad, razumeš, a ono ulagu u to i pare, možda odvajaju čak i od usta da to snimi, da bi mu došao neki debil i rekao je ovo ništa ne valja. Da, ali tu je onda i problem, brate, srpske rap scene, zašto se u Srbiji reperi toliko trzaju od komentara, zašto je to bitno, razumeš, misliš da u svetu, brate, mi sad pričamo o jedan tango, misliš da njega boli kurac ko mu je lajkovao sliku na Instagramu ili šta god, mislim, naravno ako je neko bitan ili šta god, misliš da on čita svoje komentare, boli ga kurac. Ne, ali postoji velika razlika između nas i njih, a to je zarada, oni zarađuju milione na toj muzici. Ja kad bi zarađivo, ne milione, kad bi zarađivo, ne ni stotine hiljada, kad bi zarađivo desetine hiljada eura na mojoj muzici, ja bih još više provocirao da još više komentarišu, ali s obzirom da mi jedino od toga što imamo, mislim ima i tu zarade naravno, ali ne u tolikom broju kao što je u Americi, znaš. I onda Burazer, ti kad se trudiš za nešto i neko dođe i pljune ti rad, opet to je malo bezobrazno. Znaš, postali su jako bezobrazni. A zar nije bitno ti dobiješ milion pregleda i boli te kurac, brate, da li je to 800 dislajkova ili ništa? Pa nije baš tako, evo Jekrem Jevrić ima... Dobro, znam to, ali nemam pojma, ono, neko, znaš, nebitni su, to su kao neki likovi koji mogu da imaju 13 godina, brate, srede tamo i ovako lupaju po tastaturi. Ali koliko su nebitni, toliko su bitni jer je opet to ta publika. To je oni ko te sluša, to je oni ko ti nabije preglede, ali opet ako ti nabije preglede, želiš da ima neku pozitivan komentar na sve to. Mislim, imam pozitivni komentar na moju muziku, razumeš? Meni je drago jer me sluša i Srbija, i Crna Gora, i Bosna, i Hrvatska, i Slovenija, čak su mi se javljali iz Chicago u Americi kao, brate, volili bi da dođem ovdje te puno slušam, volili bi da dođeš u Chicago da nastupaš. Meni to opet, znaš... A to dijaspora neka? Da, meni to opet, razumeš, znači mi, kad su u Americi su me čuli, ja znam onda da sam nešto postigao, da sam nešto radio. Sad ako mi neko kaže, meni se to ne sviđa, ali dobro, druže tvoj, meni se ne sviđa 80% naše srpske rap scene, pa nisam na kompjuteru, ne stavljam komentare, nego poslušam, kažem, okej, dobar i nije dobar i čao, zdravo. Samo ja opet imam malo drugačije razmišljenje od nekog tamo ko ne zna šta će da radi, dođe iznerviran, ostavi ga devojka, sad ću on da napišem, sad ću on da se istresem. Znaš, otkud znam. Ranije sam se mnogo nervirao zbog toga, baš mnogo, ali sad u posljednje vreme više ne čitam komentare. Izbacim pesmu, uđem samo da vidim koliko koja mi pregleda, 150, 200.000, 300.000, 500.000, milion, čao, zdravo. Piši šta hoćeš. Mi smo malo zatucani. Pa da, znaš ono. Sad ti treba da radiš trebaš autotune 5 godina, da bi onda kao rekli, ne volim tvoj autotune, ali kao ova stvar ti da, mislim, da bukvalno tako stvari funkcioniš, to je, ono, detaljno. Ma ja ću koristim autotune dok ne prsne, dok ne pukne ću da ga koristim. Sviđalo se nekom ili ne sviđalo, zabolo me baš ovo. Ja to prvenstveno radim zbog sebe, jer ja dođem kući nekad, napijem se,
slušam stranu ovo, onda sednem čujem moju pesmu, onako uživam u Zlato dijamant i oduševljavam se svaki put, oduševljavam se, kao da nije moja, puneti se, oduševljavam se. I hoću da uredim još 100 takvih pesma, boli me bre ovo. Pa naravno. Voleli oni ili ne voleli, volim ja, meni je to dovoljno. Otko znam. Po tome sam i prepoznatljiv i furat ću svoj fazon. Prodao si rap, nisam ja prodao rap. Ja nisam ni reper, tako da ja to ne mogu ni da prodam. Ja sam folk pevač. I operski pevač. Pa nek se tere. Uradio sam baš pesmu. Danas smo snimali Ali Fox, snimali smo jednu pesmu Lete pare kao avion. Biće to hit, snimit ćemo i spot, radit ćemo ga najvjerovatnije u Crnoj Gori. Radio sam pesme sa Polo Čaretom. Radit ću pesme sa Markom Morenom. I najvjerovatnije što će opet dići neku buku, vidjet ću da uradim sa nekom grandom pevačicom ili pevačem. Mislim, kad grand ne mislim na ove mlađe, nego na one malo starije, malo jače Kajler. Uradit ću sa nekim malo jačim pevačem ili pevačicom spot i pesmu. Ali to je kad mi se završi onaj studio koji se radi. Da. Bit ću mutav i dalje ću biti slušan baš zato što sam mutav. Beats.